vam svako od vas dati broj? Tako će mi biti lakše da vas razlikujem. Hajde da započnemo takmičenje gdje ćemo pronaći pravu Wednesday i prva tura je ples. Hajde, počnite! Valjda se to tako radi. Jel da? Joj, moja leđa. Žao mi je, daću vam 8 poena. Sljedeći. Ja odlično znam svoj ples. Enid me mora prepoznati, jer niko ne može izvesti moj ples bolje od mene. Da, tako je. To je to. Kako ti se čini? Wow, to je bilo super! Dobiješ 10. Ovako i ovako. I još takav pokret znam. Sad ću se zavrteti. Preterala sam. Kako se jako zavrtela? Ne mogu da verujem. Wednesday zombie?